Jel' ste neki novinar jurio bejzbol palice? Aleksandar Tijanić. Zašto? Pa ne, on... Nije to bilo stvarno. Ne, ja sam bio u Veroni. Nije bilo bejzbol palice. On je došao s bejzbol palicom u redakciju. Ali ja nisam bio tu, bio sam u Veroni, štampao sam novin. Dobro, Saša se, Bog da mu dušu, prosti šalio to, je li tako? Pa ne, bilo je tu svega, pa ja sam svašta za njega govorio.